Onda ti to ide onako, ovako i onako. Trebaš tako, evo ovoga plina velikoga staviti na peć. Evo. Dan. Onda? I onda ti to ide. I onda ti to ide ošrafiti. Gotovo je, beje. Nije još gotovo nešto. Šrafiti. Još malo i na voda gotovo. Tako. I tako. Maličko. Evo. Idem slagati. Kaj? Už složil? I ti dođi slagati. No, slagaj. Kuću mekine. Motor ide svoj kući. Skače i kući. Kućina, kutina. Mama. Makni se. Daj makni steklo. Zakaj? Da ne slikaš. Ne slikaj me. Zašto? Zato kaj neći da me slikaš. A zakaj nećeš? Zato kaj ne slikaj. Da ne slikaj. Dok ja radim posla. Nekog.